Bili smo i prošle godine, pa nije bilo loše, lepo nam je bilo, pa ne malo povuklo i... Družite se, pa, još more. Pa, hvala Bogu. Kako opet će bude provod sa društvom iz Pazara? Pa lepo, lepo će da bude. Lepo je bilo i lepo će biti, nadamo se. Ja mislim da nisam bio podano, mislim, ali... A radili ste radio, to? Jesam i sad ću to da... da povratim, da vidim šta i kako je, gdje se sve... Ali emocije da preradim. Ja, ja. Lepo društvo vidim. Pa lijepo jeste, lijepo jeste. Potrebno je zaista u ovim vremenima da se malo čovjek odmori, da se malo druži i to, tako da... Kako dobro ova inicijativa SDP-a, nije prvi put, oni redovno organizuju. Pa ja ne znam, nije, verovatno nije prvi put, svaka čas, ovo je zaista prava stvar. Ja vreme da se malo odmorite, dobro. Jes, jes. Šta ste se spremili? Svašta koje sve za nam more. Ali dobro društvo? Dobro, dobro, imam koleginici, komšinici, sve. Ja zbog toga rekao, eto, pošto organizuju, idem sa tom strankom da idemo, da vidimo kako je tamo. Koje je u društvu sa vama? Pa evo ovako komšić. Imam nas tri. Eto, a suncobran vidim spreman? Pa, po nešto spremno. Znači, spremni ste za plažu? Spremni smo za plažu. Hoćete odmah čim stignete? Pa ja hoću. Ja baš iskoristim more. Viče mi čerka, ti majko, šteta što ne ideš, jer stvarno iskoristim more kako treba. Pretošle godine sam bila prošle, nisam i sad to je. Kakav je bio prošle godine smeštaj? Lepo, lepo, za to smo i pošli ponovo. Idemo svugde. Po gradu. Ekipa iz SDP-a? Ja sam isto sa njima, ja sam tu član koji se osnovala SDP, ja sam njihov član. Te sve penzioneri dušo. Biće dobro. Super će da bude. Ovo je dokaz da Sandžačka demokratska partija ispuni obećanje. Kao što je bilo u maju mesecu kada smo obišli u Vrnjačku Banju, gdje su penzioneri bili zadovoljni, mi smo tu tradiciju nastavili. Evo večeras penzioneri idu u Sutomore na šestodnevni odmor po vrlo pristupačnim cenama, gdje oni koji su više puta bili imaju iskustvo i zadovoljni sa smeštajem i sa hranom. Nadam se da će tako biti i ove godine, jer penzionerima želim srećan put i lep provod, a Sandžačka demokratska partija će nastaviti da dalje brine o našim najstarijim sugrađanima. Koliko njih ide? Bio ove godine će biti preko 100 penzionera, da mi poznatan broj, oni to već neki znaju i tako da im uvek bude lepo tamo i koje utiče na njihovo zdravlje i da nadamo tako da ćemo tako i nastaviti. Vidim da se svi radi u dobrom druženju, oni koji su bili prošle godine su jako zadovoljni, je li vama to drago? Pa drago nam jer oni koji su bili uvek te informaciju prenesu i onda dođu sa svojim prijateljima i saradnicima, tako da će to biti ove godine, nadam se i to ćemo tradiciju nastaviti svake godine.